Ovdje imam jednu glavicu svežeg kupusa od 1,5 kg i prvo ću je preseći na pola. Zatim ću odstraniti koren. I iseckat ću kupus. I iseckan kupus prebacujem u veću posudu. Zatim ću izrendati 2 šargarepe. Izrendala sam šargarepu i dodat ću sad par zrna bibera. Dodajem 1 lovorov list i sve ću ovo promešati. Kupus stisnite ovako rukama da omekša i da pusti svoj sok. Sa ovako pripremljenim kupusom napunit ću teglu. Ovako malo pritisnete da što više kupusa stane. Sada ću 1 litar hladne vode dodati 1 supenu kašiku soli i promešati. I zatim ću vodu sipati u teglu. Pritisnite ovako sa kašikom da kupus bude pod vodom. Odozgo na teglu stavljam čistu gazu i gumicu i ovako pripremljen kupus ostavite da stoji na sobnoj temperaturi do 7 dana. Kada će kupus biti gotov i kiseo zavisi do sobne temperature, pa vi proveravajte. U međuvremenu svako jutro skinete gazu, uzmete varjaču i pritisnete ovako skroz kroz kupus do dna da izlazi vazduh. Gledate opet da kupus bude pod vodom i vratite gazu nazad. Teglu ovako stavite na tanjir, jer usred fermentacije tečnost će izlaziti napolje. Nakon 7 dana teglu držite u frižideru i imat ćete spreman kiseli kupus za salate, za podvarak i za ostala jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam svežu glavicu kupusa od 2 kg i prvo što ću raditi, odstranit ću listove koji su oštećeni. Evo ovako. Zatim ću preseći kupus na pola. Koren neću odstraniti i iseći ću zatim na četvrtine. Evo ovako. I tako ću odraditi i drugu polovinu. Ako je neka četvrtina veća, presecite i nju na pola. U jednu veću posudu sipat ću 4 litre hladne vode. U vodu ću sipati 8 kašika soli. Na litar vode idu 2 kašike soli.
I sad ćemo to promešati. Kupus stavljam u rastvor vode i soli. Poklopit ću sa tanjirom da kupus bude sav u vodi. Odozgo na tanjir stavite nešto teško, ja ću bokal sa vodom da to lepo pritisne i da drži kupus pod vodom. Kupus ćemo ovako ostaviti da odstoji jedno 2 do 3 sata, najbolje preko noći. I evo, kupus je odstojao preko noći i sada ćemo vidjeti kako izgleda. Sklonit ćemo tanjir i evo, pogledajte kako se fino odvajaju listovi kupusa. I idemo sada dalje sa receptom. Sada ću iseći 3 očišćene paprike. Ovako na krupnije komade. Isečenu papriku stavljam u blender. U blender dodajem i jednu očišćenu glavicu belog luka. Poklopit ću i sve ću izblendirati. Samlavenu papriku i beli luk prebacujem u činiju. Dodat ću jednu supenu kašiku soli i sve ću to promešati. Sada ću prosuti vodu u kojoj je stajao kupus. I evo, sve smo sada pripremili i sada uzimate ovako kupus, odvojite list, ovu smesu paprike i belog luka i premažete. Tako idemo sledeći. Namažemo, isto ovako odvojimo i onda ovako sa svih strana premažemo kupus i tako ćemo svaki odraditi. Evo ovako i tako odradimo sve. I ovako pripremljen kupus ređemo u tegle. Ovako pritisnete i tako idemo dalje. Ostatak paprike i belog luka sipat ću u litar hladne vode i sve ću to promešati. I sipat ćemo vodu u teglu da prekrije kupus. Prebrišite vrh tegle da se ostaci paprike ne pokvare, a kupus i paprika moraju biti pod vodom. Stavit ću teglu na tanjir jer će usled fermentacije izlaziti tečnost malo napolje. Zatim ćemo odozgo staviti parče čiste gaze i ovako gumicu. I ovako pripremljen kupus ostavite na sobnoj temperaturi do 7 dana. Nakon toga ga držite u frižideru i uživate u ovoj prelepoj kupus salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, izrndat ću 300 g očišćene šargarepe. Izrndala sam šargarepu i sada ću iseckati jednu manju glavicu kupusa. I ovako iseckan kupus stavljam u šerpu gde je i šargarepa. Zatim ću iseći 3 paprike. Ovako na tanke trakice.
U šerpu dodajem i seckanu papriku. I na kraju ću iseckati 5 paradajsa. Očistit ću ovaj središnji deo i iseći ovako na šnitice. I u šerpu dodajem iseckan paradajs. Sada ću dodati 3 kašičice soli, dve supene kašike šećera i 100 ml 9% sirćeta. I onda ću sve to lepo promešati. I ovako pripremljenu salatu sipam u čiste i oprane tegle. I salatu slobodno ovako pritisnite. Sok koji je ostao od povrća sipajte u teglu. I na kraju vrhove tegle dobro očistite da bi poklopci lepo nalegli. Zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. I pripremamo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu i ređam tegle. Sipat ću vodu u šerpu. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i pasterizujte 30 minuta. I evo nakon 30 minuta pasterizacija je završena i sada ću izvaditi tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!